izaberite, da li bi voljeli biti ovdje gdje sam ja u ovoj koči ili iza mene u ovome Mercedesu. Tako je, tako je. Gdje bi voljeli biti? Evo, daćemo mu da prođe. Evo, pustit ćemo ga, on ima prvenstvo. Znači, ja bi ipak izabrao kočiju, ne bi Mercedesa. Dobar dan, dobrodošli na Vrba Story. Nalazimo se u Bugojnu, u mjestu Rosulje, a sa mnom jedan moj prijatelj. Poštovanje, prijatelj. Kako? Gdje si, Ivane Legendo, kakav si? Ma evo, može, prijatelju, dobar sam ti. Kad god te vidim, ti sve mlađi meni izgledaš. Hvala ti, prijatelj, pomladio si me malo. Znate šta je? Sa Ivanom treba napraviti jedan serijal. To je, čovjek je pun života, priča, svega i svačega. Najbolje, Ivane, da ti sve pričaš, da ja ništa ne govorim. Jel' tako? Pa nije problem, ali onaj, ne bi ja htio da bude ovo moja emisija samo. Tvoja. Jel' moja? Tvoja je emisija. Onda je moja, ja idem. Ivan za Vrba Story. Ivane, ko je Ivan? Pa ja sam poseban lik. Ja... Neobičan. Neću šta svi hoće. Kako neći šta svi hoće? Pa svi lete nešto dobro, auto, žena, ovo, ono. Ja hoću konje, ja hoću ovce, ja hoću prirodu. Ja hoću miran život. Imaš li što od toga? Imam nešto, mogu vam pokazati ako ste zainteresirani. Ajmo sa Ivanom. Može. Kuda ćemo, Ivane? Ajmo da vidimo što ima. Je li ovo tvoja ovdje? Štala, kuća? Ma nije ovdje, to sam ja rade iznajmio onaj, od ovih svojih komšija, prijatelja. Ja. Onaj. I tu koristim to, tako ja. Evo vidiš, rade sad ovdje najloni neke stvari, evo vidiš, bala sjena i tako. Šta je, bala sjena i najlon, šta je ispod najlona? Evo vidiš, moram te rade pokazati. Ajde. Ovo sad. Ima rade neke te tehničke probleme, onaj. S čime? Ovdje je nešto zanimljivo. Oho, vidi kočija. Evo, to ti je rade jedna lijepa priča. Ali vidiš ti, ja to pokrivam rade najlonom, jer ja ne... Zato što ja to nemam, vi skonci. Tako. Nemaš garaže skonci, jel? Nemam, ja. Ivane, akumulator za... Ovo je rade akumulator za muziku i za svjetla. Ova kočija ima muziku i svjetla. Ozbiljno. Života mi moga rade. A da vidimo, može li? A vidit ćeš rade sada... E. A sunce ti vidi ovo je. Evo ti, ali gledaj ti sad rade, volan. Ovdje ja imam i kukuruz za konje, razumiješ, to je kod mene sve u rezervu. Gledaj rade. Evo i piva ima, ladna. Evo i piva, e. Gledaj, sve ja to držim. Evo, ovdje ćemo namontirati akumulator. I onda ćemo rade legendo pustiti muziku. Samo da ne smijemo svakakvu muziku. Jedino ako imaš kakvu svoju pjesmu, tako možemo. Imam, ja sam rade napisao jednu svoju pjesmu. Nemoj se. To sam ja sam, ako mi vjeruješ, za 10 minuta sam napisao ja svoju životnu pjesmu. Koja je životnu. Istinita. Istinita pjesma. Bravo. Eto, čućemo i nju. Onaj, ja ću, ja ne znam, onaj dobro pjevat rade, onaj... Znam ja, prati. Znaš, aj, prati. Pa pratit ćemo nekako. To je ta kočija koja svira. Ide Ivan, ide Gavru. To! Ide Rade! Opa! To Rade, brate! Ivane, pa gdje si nabavio ovu kočiju? Pa prijatelju moj, dragi, ej. Znaš šta je? Nikad se nisam vozio u kočiji, bil mogu li ikako jedan džir. A je i upeklo, ovo ima 40 ljudi plus. Ali evo... Ali, slušaj, da nisi moj prijatelj, ne bi ti povod Zvizdanu te ne bi vozio rade, nema pari. Čast. Pa ovo je, znaš šta je, ovo je nešto fantastično. Reci mi, Ivane, da li onaj, ovo držiš samo za sebe, za svoje potrebe, ili mogu li recimo se neko javiti, sad je vrijeme, ljetno je vrijeme, bit će svadbi, može li se neko da se javi, da i mladince vozaš? Ma može rade, ja stojim na usluzi svakome. Mene zanima koja kinta rade, razumiješ, da zaradi malo. Treba na hran, konje treba potkovat, sve, jeste, rade, jeste. Ima tu troškova, nije to samo onaj. Druga jedna stvar rade, onaj, konji su ljubav, ja to volim. Aha. Ja sve mogu uzeti dobrog Audija, BMW-a za konje i za ovu kočiju, a ja sam uzeo ovu. A ljudi su me proglasili budalom. Što? Kaže, Ivane, ti nisi normalan, svi ljudi iđu naprijed, auta na tač, ovo ono drži, na daljinski elektronika, ovo ono, ti kaže, uzimaš konje i kola, nisi ti normalan. Pa pratiš ti trendove? Pa pratim ja sve, znači... A ja to znam kako pratiš, kad te zovem, kaže, nisam znao dobro na telefon se javiti. Pa sad sam, sad kad si to spomenuo, prijatelju,
Ima neke sa ja već rade snimao emisije, ona i već se ja malo ušao u taj svijet popularnosti neke i tako. Aha. I nešto sam radio s konjom, ona i ovaj, savladao sam te tehnike malo telefona i to, i ljudima ja pričao, ljudi su krepavali, osmija, kad ja kažem, ne znam se javim na telefon, lakše mi ispilat metar drva rade, nek se javim na onaj moderni telefon, drži. To je cirkus živi bio, ej. Znaš šta me zanima ovdje, Ivane? Ova kočija, znači trebaju mladenci obavezno biti malo mršaviji, jel? Pa, ili da ona sjedi... Nemo, samo malo. Tvoja kategorija ne može raditi. Ne može, jeste. Ne može raditi. A je ti fina kočija. E, hvala ti. Prijatelj. Ajmo dalje, Ivane, pa ćemo se ponovo vrati na kočiju. Dalje idemo, što imamo ovdje. Da vidimo malo ovce i konje. A vidite, ormi. Ovo vam je, ljudi, horma za konja. Znači... Evo, samo da ja još moram... A, evo, praporću. Običao ja jednom svom prijatelju, davno mu ja običao radi. Da ću ja staviti, on mi poklonio ove praporke iz kiseljaka, čovjek. Ja mu rekao, stavit ću ja, rekao, to na vrat i snimat ću emisiju i onaj, pozdravit ću se. Ovaj put ja pozdravljam svoga prijatelja Mladena Paju Dilbera i njegovu obitelj iz kiseljaka. Ja mu rekao, mahnit ću ja sa praporcima i sad sam ja gavrat, sad sam ja tisko, razumiješ? Evo, idemo raditi dalje. Ajmo dalje. Ostavit ćemo ovo, ovo će nam rade, treba za kasnije. Rade, idemo sad da vidimo malo ovca i konje. I tu je taj legendarni gavran. Evo, otvorit ćemo te rade, da vidiš ovdje. Ovdje sam ja i ovo iznajmio od ovoga gospodina, evo tamo se ovce, vidiš. Ivane, iznajmljuješ ovo sve? Ma iznajmljujem, prijatelji. Pa kako me deveraš, dragi Ivane? Ma deveram, izmogne nekako ja onaj... Daju ljudi to na varesiju bez para. Mogu ja isti piti i šta god doš bez para rade. Ljudi mene znaju. A ja poštuju. Onaj, da nisam ja pokvaren. Ljudi me sačekaju, prodam, ja rade sedmero, osmero, desetero janjadi koliko treba. Ja. Platim ljudima račune, platim najam. Meni šta ostane rade, razumiješ, nemaš ti. Koliko ste stare ovce, Ivane? Pa mlade su onaj... Rade ovce, izbacio sam, imao sa dvi, tri stare, pa sam to ovim ljudima nešto za kurban to dao. Aha. Onaj, prodao i tako. Jel imaš jednog ovna, koliko ovnova? Ma nemam nijedno, moram nabaviti nekog ovna, rade onaj, nema sad za mrkanje, ništa. Imam nešto janjaca, ali ove godine nisam rade nimalo zadovoljan s janjcima. Potanki mršavi nekako ne napredaju. Šta im daješ? Ma daje im malo žita, ali nemam puno, trebalo im davati više, eto. Aha. Kako onaj za hranu se mi ove ispaše, kako sve to? Pa ja sam sio ovdje, ovdje sam sio silažu i tako, sad je bilo tu neko žito. Aha. I onaj, ostala šenica rijetka, i onda ja pustio ovce i konje da jedu, eto. Aha. Koliko imaš stada ovaca, koliko ima? Pa nema puno, ima jedna možda s janjcima 45 komada. To je malo da bi čovjek mogao nešto prosperirati od toga. Ja. To je malo... Ali eto ti ovo izgleda iz ljubavi držiš. Ma ja to volim, ja volim konje, volim ovce, volim životinje, volim mačke, cuke, tako, svašta. Pa nemaš i to sve? Ma imam kod kuće, ali onaj, sad nismo ovdje trenutno kod moje kuće, sad smo ovdje... Ja, na iznajmljenom prostoru. Jest. Onaj, i one pasu ulaze, izlaze, tamo ja sipam vodu onda, imam tako. Vidim, ovamo se stavio ovo kadu, šta je ovo? Ma to čovjek izbacio ovu masažnu kadu i dao meni, kaže, Ivane, evo ti moraš nasuti ovcama vode i eto ja nasuti ovce. Ja, i ovdje se poje ovce. Evo vidiš, tu ja naspim rade vode, njima, evo vidiš, čista je voda. Koj neće, ima jedan, koj neće prljave vode, vidiš, sad ovdje, čisto ovdje, ja sad bi legao da nisam, nemam telefona i neki, ja se sad okupao, koliko je ovdje rade, razumiš. I tu malo ja naspijem njima, evo sada. E da vidimo sada gavrana, jel no gavran? Je, rade, tu je legendarni gavran, on je proslavio i mene i sebe. Ajde da vidimo. Ja ga volim, rade, ima jedna druga stvar, imam ja još svoga cvitka. Dva konja ima, ali ne bi se rade cvitku smio probući kroz noge zadnje ko što su gavranu. Ja, da, ne bi... Miran? Je Miran, onaj, evo sad ćemo ga upravo vidjeti, onaj, ali ne bi smio da me ne bi udario, razumiješ? Očekaj, odvezan. Ovo je cvitko. To je cvitko? Ovo je cvitko. Koja mu je godina? On je rade 11 godina, a je, stara fina. Miran, vidiš, to je potava, vidiš. Je, brate, vidim u fine kopite. Drži jer mi mikrofon da vidim, zube. Neće uvijest, neće. A neće. Pogledajte, znači konju se gleda u zube, jel tako? Evo rade, pogledaj u zube. Kad pređe ono gore, jele, vidiš? Ne znam, ja rade ti. Ima 10 godina. Ima 11.
11? Tako. A ovo je tamo? Pa to je ta legenda, bova, nije. Daj, izvedi nam gavrana prvo. Gavrana, gavrana nam odmah. Evo, sad Nek cvito sačka. Čeka, ranio ga, Anđa, vidi. Volim ga ja, gledaj ovo. Paz da se ne baci, paz da se ne baci. Neće se ovo baci, ja. A, fin je, brate. Ej, dragi, gledaj ovo, sad vidim sad cvitan. E. Evo rep, ali imam rade, volan ja neki problem. Trebalo bi kakvu ekipu, volan da mi pošalješ da me nauče dobro vezat rep, ja ne znam. Ne daj mu bacit, da se baci, da ti pokažem kak se veže rep. Jednom sam ja vezao rep, tako, drži. Čekaj, čekaj, rade, da izvedemo. Gavranuć, ajde, gavranuć ćemo. Kod Ivana svega i svašta. Obavezno lajkajte video, zapratite, subajte se. Ajmo, gavranuć. Ajde, gavrane, prepo se. Malo da su, znaš, kamera, onda kad sam se ja njemu onaj rad ja. Provlačio kroz noge, isto je on imao malo stres od kameri. Ja, sad ja. ima malo stresa on od kamere isto. Aha. Evo ga, to je taj gavro, evo ga. Evo ga, gavran, a jesu evo. Oba dobi navalili? Je, ali onaj, znaš što ja uradim malo, nisam ja znao rade onaj. Kaže Ivane, malo ga namaži naftom i neće obadi muha na njega. Pa onaj. Dobro, jest, ali nije to dobro. Ima on i sprejeva, znaš. Digni der mu rogu da mu vidimo koptu. Ajde, hoćeš zadnju mu dignuti. Ma koju god ti hoćeš. Ajde, da vidim. Viš on je, pušti. I gavrani. Ajde, da vidim. Auf, druga gavrani. Auf. Sad, ajde gavrani, druga. Vidiš šta? Gledaj ga. Dresiran, bog. Gledaj frajera tu. Svaka. Evo sad rade rep. Evo vidiš, pušten je on odvezan. Njega ja. Ne treba držati ništa. E daj ti sad rade. Ajde da ti ja pokažem, drži ovako. E rade, sad sam ja voditelj. Evo, Ivan je voditelj i sad prati, neće ti... Evo, konj je pušten. Neće te lilni te. Ivane, ako te lilne, ja ti plaćam sahranu rade. Kad vežeš rep. Dobro, slušam te rade. Jedan bić ovamo, vidiš. To su mi ljudi pričali. E, šta si ti dalje pričali? Drugi bić tamo. Drugi bić tamo. Ali... Odbaciš ovako, vidiš. Mm-hmm. Ovaj kraj. Ja. Donji, uzmeš. A je mu gust rep, vidiš? Dobar, ej. Legendarnom gavranu ćemo napraviti najbolje što se može. Ček, zaboravio sam. I ovako. Gavrani. I onda uzme, a ako me spuca, dragi Ivane. Neće, kad mene nije jedino, ako ej, jesam donio pivu, nisi. Ja sam donio pivu, evo ga. Evo, onda te neću spucati. Evo, ovako to treba izgledati. Uh-huh. Evo, sad približite kameru da vidite. Evo, to, gavrane, evo. Evo, vidiš, gavrane. Jesi kon to? Skonto sam, ali malo sutra. Da li se jahat? Ma da, rade. Gde mi reci, Ivane, prošli ja, put se... Čekaj malo onaj, samo, ako ja mognem se, ne ja se, aj, ja njega jašim bez ničega, razumiješ, ja. Ovako. Ajde. Ja, čekaj. Nemaš, aj, jes oba dobne vali. Aj sad. Ja. Ajde. Op. Ne mogu. Daj šešir vama. Daj šešir da ti ne spadne jaj držati. Stavi blok. Ja, dragi. Pobiže gavran. A ne, ej, vruće mi. Ja, dragi. Ja šta je, nek vruće, ljudi. 40 je stepeni. Ja, curik bude. Aj, probaj odmah odatle. Ja. Ajde, gavran, ajde, gavran. Ko ti je ga potkivu? Ma ja potkivam, ima probleme, nema ga kod držati. Ajde, ja ću pomoći. Povedi ga malo još napad, da mogu se zaskočiti. Ajde, zaskoči. Ih, gavran. Nisam rade, dočko, ne mogu se zaskočiti. Ajde, sada, možeš. Op. Svaka ti čast. A jes ga oba da bi navali. Znaš. Evo i cvička. Onda ja sad najahat cvička. Ajde sad jedan kaka. Dvije tuda da sam pa evo vidim sad on onaj. Tamo, ajde gavran. Ajde ga Ajde gavran. Ajde i ja. Ni zađemo, nis ništa. Ma nema ništa, on je ja. Je, gavran. Evo vidiš, to je ta legenda radi. Svaka ti čast. Trebam onaj... Imam problem, nemam ga s kim pod kivu, nemam i ko držati. Ajde, kad god pod mene... kivu doći ti ja pomoć. Nije problem, ajde, radi. Ajde, gavrane, evo sad... Zabuziva ti na livu nogu, ej. Pa malo onaj, neki dan otpom u grip. Ej, dragi, ja. Ej, gavru. Ja. Onaj neki... Ma neki dan mu otpom u grip, onaj, išao je bos jedno 7 km. Žao mi ga, ali morao sam, šta ću. Ja. Nisam imao s kim rade potkovat onaj... Možeš, čekaj, pomoći. Može, ne treba se. Daj ruku, aj. I onaj... Navuti lijevu, digni der ovu nogu. Malo je natuku dolu. Vidim, digni der kopitu. Podigni je dolu od ozda. Nekada neku otpane malo ovo da očistim. Znaš, ja očistim, ne, a sad s čim očistim rade pa da vidim dobro. Treba malo je nabuciva.
Pa malo je. Da ga nisi ukovo. Nisam ga ubu. E ja. Rade, sad ćemo i povesti onaj tamo da upregnemo. Ajmo sada da upregnemo konje. Idemo na kočije. Cvičku, ljudi bacite like. Komentarište, subajte se za još ovakvih priča. Ovi govori, kaže Ivane Blamance konja i toga, kaže onaj, ajde u Njemačku. Pa kakva Njemačka, vola, ovo je Njemačka, vidim ovoga Gavrije, razumiješ? Je, brate, fin. Gledaj, ljepotana. Ajde sad da ga upregnemo. Ja kad njega upregnem i napravi jedan krug, ja mogu sutra umrti od sreće i zadovoljstva. To te ispunjava. To me ispunjava, ali ovo je ljubav, rade, ovo je, ej. Ja. Vidiš ovoga. Vidiš moga, je, dragi. Nema, brate, svaka čast. Ja. Petica. E, ajde on sad. On samo što ne zna govoriti. Koji je njegov komut? Sad ćemo mi, ja ću, znam ja sve što izgleda. Ajde. To je, ovo ti se zove rade kis. Kis, ja, kis. Kis. A ovo je komut. Komut je križnica, jel tako? Jeste, ovo, a križnica je ovo preko leđa. Pa ja preko leđa. Trebao bi malo bolju opremu, znaš. Ja. Možda ispane kakva ona situacija da rade koju Marku zaradi nešto. Tako je, još jednom obavezno da ste mi, svi koji boravite, dolazite ovdje u Bugojno, na ovu cijeli kanton, pozovite Ivana, evo vam Ivanov broj, da vas provoza kočijama, malo čovjeku da se pomogne, jel? Pa tako je, radi prijatelj. Pa ja vidim ti mršav deblji, kaže čovjek, ja neću da jedem, ali životinje moraju imati. Ne, oni imaju šećera, kukuruza, vidio si tu na kočiji, ima kukuruz, ima piva, ima sve. Svega ima. Evo, samo da ja malo ovo pripremim sad, za onog pripremi. Drugog. Za onog drugog rada. Da vidiš, ljubi. Gledajte ovo kad je ljubav. Evo ga, ljubi. Pa ni ženu tako nisi, ne ljubiš Boga. A nisam, ima rade neki problema. Šta je reći sa njima? Javlju, tražio ja rade ženu javno. Ja? Ma ja, nema odakle se ne javljaju, prijatelju ja. Dragi. Iz Amerike, iz Australije, iz Kanade, iz Njemačke, Švicarske, Austrije, Hrvatske. I ne bi ti ovo ostavio odšao. Ma ne bi ja ništa ostavio, ali želim ti nešto rade drugo reći, bolje. Ne bi ja to ostavio konje i ovce i kočiju za sve žene svijeta. Pa je li iz Bosne se jedna javljala? Hoće li odavde jedna? Ma ni jedna rade, to je bruka, prijatelji. A bilja je ovo. To je bruka, slušaj me, Jeran. Ni jedna žena mi se iz Bosne i Hercegovine nije javila. Nijedna. To je bruka. Ali majstor, slušaj, gledala je ona taj video neki, ja. Što se ja prvi snimao, rade onaj. Ja. Neće ona više opanaka, bola, neće smrada, neće štale, neće djubreta, neće ovci, neće. Ba ona ja. Rade, bola, hoće nokte od dva centa, ona hoće biftek, ona hoće bemburu, to rade, razumiješ? Staje gonja, pa šta ćeš ti? Pa šta će mi taka, bola, rade, razumiješ? Ali dobro. Pazi, imala bi kočiju. Pa imala bi kočiju, imala bi... Javljaju se žene iz Amerike, iz Australije, ja. Ovo, ono... Šta kad se javi iz Amerike, što hoće? Ma da ti vidiš, bolan, šta one meni ne šalju tamo na ovaj telefon. Sad se ja sam vladao ovaj telefon. Ja, jesu. Ma naučio sam ja pravo. Imaš i WhatsApp, sve. Pa znam. Ima sve, i sada. Ja. Dica me ona mala naučila rade svašta. Čuj. Ma nisam ja znao ništa, bolan, to ljudi se kejli smijali. Ja, pratiš mi kanal, jesi? Ma prati, tebe prati, lajkam ja tamo stalno, razumiješ? Onaj, i to, i sada ona nema šta, one meni ne šalju, koje kakvi slika, bolan, šta mi ne pišu, šta to, a ne mogu svašta govorit, ali moj rade. Ne dat se. E, đavo se krstio nogom, šta oni meni ne šalju i ne pišu. Ovdje ove štrange, ovo valja što si zaštitio. Pa to sam malo napravio ukras, onaj. Ali... Ja, i ovdje još treba na ovu plečku staviti gumu ili ovu. Tako je. Da se ne ošteti. Čuo sam jedan, išli mi u šumu sjekli, rade neka drva. Ja. I onaj, gore mi sječemo drva i tako ja onaj, ponekad odim za ovog jednog čovjeka, on ne zna s motorkom raditi, tako malo. I onaj, priča nam jedan čovjek, vic. Ja. Kaže, rodila žena dijete sa mobitelom. I sada traži punjač, kaže. Dobro si rekao, majstore, razumiješ. Rodila dijete s mobitelom, razumiješ, sad traži punjač. A moje rade... Ovo je onaj blagi džem, jele? Ovo je blagi, ja, tako je, onaj blagi. Ja. Jedinu manu ovaj konj ima. Ja. Ne da od ozdol džem provlači, nego moraš mu ovdje sa strane kroz... A sa strane, aha. Ja, to mu je jedina mana rade, a inače ja njega zakačim. Ja. Samog, onaj, on vozi drvo i nadi treba stati. Gdje si ga nabavio?
Ma nabavio ga od prijatelja ovih svojih Roma, ja. Razumiješ? Koliko je već kod tebe? Pa ima dosta, ima 7-8 godina, ja mislim možda i više. Kako se slažu kad voze oni, cvičko? Dobro, dobro. Ja. A teško je u par dva, dobro. Ja, teško je. Onaj, to ja. Ljudi govore, nešto ja to malo pratim rade, onaj, malo, neke ja sitne ove male vide objavljivam, to konje i kočije, to nešto. Aha. Onaj, ljudi govore, kaže, trebaš prodati imanje da upariš dva dobra konja. I ima tu, ja sam promijenio rade 13 konja dok sam spojio ova dva, da je približno tu. Ja, da su upareni. I gledaj me. Oni su 5-6 godina rade skupa, ali hoće se potući. Čuj. Ovako, sad u koči, ja odem dole negdje u kopčić tamo, odem na pivu i to. Oni se potuku u koči, majstre, ali kad ja dreknem, to je... Zna se komanda. Zna se ko je gazda. Hoćemo li sama sa njim da vidimo kako ide? Nećemo, idemo, dovešćemo i onog drugog. I drugog ćemo dovesti. Ajde da i drugog dovedemo. Idemo. Ovo što sam uradio onaj sa gavranom, ne bi se pitko smio. Ja. Ne bi mu se smio onaj... Provuć kroz zadnje noge, ona isto je dobar i miran i vozi i sve. Ja. Neću. Ali da... Ne bi, gledaj ja. Sad, tu sam ja riskirao život i invalidnost. Ja, mogu te puknuti. Znači, nikad ti ne znaš, on je imao malo stresa od kamere kad nas je onaj Fred snimao, razumiješ? Onaj, i nije bio baš miran kako se, inače on stoji ko zavaren i on ne smije. Aha. I ja sam ga u toku snimanja smirio i provukao tako dalje. I sad smo postali poznati u svijetu radi. Jeste, i trebate biti. Ovakva ljubav prema konjima. Ali rade onaj, malo ljudi hoće ovo da radi, neće ljudi neće ovo da niko, radi. Pa ti si unikatan. Pa eto, meni govore svi da sam ja, da sam luđak, da nisam normalan. Maj, kako je to, ništa. Ja volim, ja više... Ma, smiješno je reći, familiju, čaču i mater spominja s konjom. Ja, jasno, razumijem. Ali voli ovo je ljubav. Ma, vidim ja kako ti njega čovjek ljubi konja. Evo, vidiš, ovo neće. Samo malo i muhe napadaju, pošto je vruće. Je, oba dobi si napali. Moram onaj, ako išta rade, malo zaradim para, malo bolju opremu nabavim. Ja. Onaj, da nije, ne voli ja kaj to, znaš, rutavo, malo poderano i nije fino, ali jebi ga, nema mogućnosti rade. Razumijem. Ali, eto, pomalo ovo ćeš ti sve sred, bit će to top. Ja se nadam. Treba jedno 1000 eura radi da to bilo fino. Pa ja, oko 1000 eura bi ti trebalo da ovo... Ma ja da to fino, znaš, evo sad ovo nije isto. Ali eto, malo ona, ja se uzdam u Boga i tako te neke stvari da će koja marka zaratne. Pa ja. I onaj... A Ivane, kako si je naučio koji je ljeva, koji je dešnjak? To, ako i promineš, nije isto. Jel? Znam da nije, onda tegle na stranu, jel? Jeste, nije isto. A ja? Ovaj gavro je uvijek desni, a cviće mora ići na obe strane. Aha. Ovaj mora ići na obe strane i njemu ne smeta. Ja. A ovoga ako pribaciš, njemu smeta. Da. Njemu smeta, neće. Neće vozi tako. Na stranu. Ja, dragi moj, stanj malo, misku. Kaže, Ivane, gledao sam te tamo, imaš neki problema, kaže. Stala, prokišnjava, ovo, ono, vidi, vamo, tamo. Poslaš ja praporke i poslao mi ovo šešir, isto mi poklonio šešir. Aha. I poslao mi onaj čovjek još polovnu motorku. Poklonio mi džaba. I njegov mi sin donio onaj motorku, isto mi dao džaba. Ja. Taj moj jaran, Pajo. Varen Pajo, Bilber. Iz Kiseljaka. Rade, kad ti ja rekao da se ja bravar po zanimanju, da ja nikad nisam konja potkovo i to... Onaj, ne, ljudi ne vjeruju tako te neke stvari, ali me sila prilika rade, natjerala da to radim. Sad ja to potkivam, onaj, pa evo neki dan ovaj kad je izgubio grip sam, pa se pati, drži. Pa ljudi koji ovdje blizu, kako ti nikoga neće da dođe, pomogne? Ima tu i zavisti rade. Pa ja danas i nada, tako ti je danas. To se iskvarilo rade, nije to ko što nekad. Ele da nije ko nekad. Pa nema, ko ti sad rade, dođe na prijelom na večer i tako, da posjedi malo, da nešto tako. Sve nešto onaj... A što, prapor. Sve nešto onaj, stalno onaj žuri, onda onaj žuri. Nema niko sad vremena da malo popriča. Ja što je, da dan je dušom, što se kaže. Je. Mi, kad se ja rade, bio djete bolan. Ja. Pa onda mi, mater nas pošelje za govedima, za ovcama, za to, bolan onaj, i, na onaj domaći kruv, on se podario. Ja. E, ja gledam u njeg ovako, kako bi ja otkinuo na jedan komad, zgrabio bi razumijel, ne smijem dok mater ne kaže. Tad bilo u ta vremena tako, da ti, sinko, ja ne može kruv, ni šećer, ni... Ma ja, slušaj, bolan.
Kaže, gonit ćeš sada mali krave i ovce, onaj... U Vazdanak. Ma evo, Vazdanak, kaže, ja molim Boga samo da mi ona namaži onaj šnitu kruva, onaj, da mi održi i namaže malo masti i po šećeri. Je. Yeah. Nabijete rad nogom i vozi za ovcama, bolan, razumijem. A ti danas njoj djeci, kad bi to uradio, yeah, kad bi ti sad današnjem djetetu namazao kruva i masti, yeah, i nabio ga nogom da iđe za ovcama, razapel bi te, bio bi primjer u svijetu, zločinac, ne zna, ja ti te ne bi proglasili, razumijem. Je, upravo. Pa da mi igraje onaj klis pali. Ono, ja šta je, klisa i pali. Pa, igraje pitonjaka za ovcama, onaj. Yeah. Igraje pičice, igraje trule i kobile, igraje, ma nema šta niz... I bilo se i sretno. Pa je, tada u ta vremena, bolan. A kaže, današnjem djetetu da to uradi. Ma ja ne bi. Ma nije si normalno, kaže, tadira, policija, razumiješ ti. Kaj, sad mu namaže kruva i masti, ba koji kruva i masti, paprike i malo kad ti pošećem ja sretan koji. Jeste. Radi, ba ja pucam. Jeste. I kad ti, ono jesi, jesi znao i kosit, sve se znao. Ma jesam i kosit klepat. Nejak onaj... Moj otac ne voli ove neke stvari, ne voli konje, ne voli ovce, ne voli ništa. Ja. On voli malo kafanu, malo žene, malo to, znaš. I neće on to ovo da radi, ništa ti neće. Ti se nis bacio na nisam njega. Nisam ja, volim ja žene, ali onaj, nisam se bacio, ne zapostavljam životinje, znaš. Da, da, ovo je, ovo što ti voliš je i ljubav onaj, prema životinjama, ovo je nevjerovatno. I onaj, i on neće. Ali, znaš, odakle sam ja povukao lozu rade, onaj, odakle? Za ovu, od svoga djeda. Čuj. On je držao kobilu i onaj... Ti držao kobilu? Ja, i držao djedi i ovce. Aha. I onaj, i onda ja, kad sam bio mali, kad sam imao 5-6 godina rade, ja, onaj, onda sam ja njemu nosio fenjer. Fenjer, nije bilo onda struje uštali kod danas. Ja. U ona vremena. Bio onaj stari, onaj fenjer sa gazom, onaj, moram jedan ja sebi rade nabaviti za koću tamo, rad, samo da fino izgleda. Imaju sad one na baterije ili ćeš baš onaj na gaz? Neću onaj starinski na gaz, neću ja moderno, ništa rade. Idemo skupa na pijac, šta god treba ne kupčiti ja. Eto, hvala ti, može. Ajde sada da vidimo, jesi upregu, a je ljudi vruće. Samo malo nisam još toga do kraja. Ajde. I onda idemo na jednu vožnju laganinu. Samo da ja vidim jesam ja dobro provuku rade. Evo imaju i registarske tablice, ovo je od bivše Jugoslavije. Slušaj. Bugojno. Rade, kad spominješ to, to mi je jedino ostalo od moga imanja ovoga što sam našao ja čitavo, to mi je ostala čačina tablica. Samo mi ova tablica ostala ovdje, od cijelog imanja. To za vrijeme rata kad je bilo... Ja, Bugojno 4377. Samo sam to našao kad sam ja to počeo čisti manje, igrati tako je. Ja. I onaj, ma otresto sam dobri para, ali nekako sad rade to, tanko ide slabo, to ništa. Iće, evo nadamo se poslije ovoga videa da će ići. Pa evo, ja dajem sve od sebe da budem ja i Gavran i Svitko i Zvijezda i da krenemo kako treba. Ja. Napokon da krenemo malo, kako treba. Malo fini, ove opreme. Jest, i posla, nemo. Eto, ljudi malo koji posla, želite vožnju kočijom. Sad ćemo mi tu. Evo rade, ugrije. Dao bi ti rade jednu pivu s kočijom. Neću, ne smijem, ne pijem pivu, ne pijem pivu. A ja malo tu rade koji ću. Ja, brate, ne mogu dalje u ovoj vrućini. Ja ću sjest. Dobro rade, ti sjest. Ohoho. E, sad ćemo mi tebi muziku. Ovo vam je, ljudi, ljepota Bosne. Ovo je, evo, pogledajte, Ivan ima i kanđiju. Znaš šta još trebaš, Ivane? Kad sve urediš, trebaš narodnu nošnju iz ovoga kraja. Ma trebam to, ali teško doći do toga, znaš. E, onda, ako ima neko narodnu nošnju, koji broj nosiš? 52. Ljudi kad probaju ovo sa mnom, ljudi mene zaustave po cesti, ja ne vidim tamo onaj. Kada, Ivane, možemo probati, nismo nima, nije neko problem onaj. E, može, ima bolje amortizere nego Volvo. Ma ima, nije to baš kruto, ali može to malo i bolje. Onaj rade da je bilo staviti keder plate, znaš. Ja. Pa onda onaj, to bilo još ugodnije, razumiješ? E, svaka ti čast. Vozimo se kroz Rosulje. Tako je. U kočiji. E sad ti meni rade, reci, kakav je osjećaj? Ovo je neopisivo nešto. Ovo, ljudi, ako ovo ne probate, onda niste ništa probali. Mnogi ljudi, onaj, mene zaustavi. Evo ti mikrofon. Ma može, rade, sad ja vodim emisiju. Ajde, vodi emisiju, ja ću živati. Ti rade, sad će i sad... Ne znam, ovo je nešto fantastično. Pa je. I iznenadilo me kako je udobno.
I ništa ni škripi, ništa. Ivane, znaš šta bi imao ja sa čef? Da se zamijenimo, ti uvijek voziš, a jesi li ti kad sjedi ovdje da te rekao? Jesam, mogu ja sjest, sad ću ja tebi dokazati da ja mogu sjest. Ovi koji su pametni rade. Ja, ajde vidi. Ja dragi, ej, Gavrane, Mila. Ja. Gavrane, Mila. Ej, Gavro. Sad ćeš da ti vidiš sad rade. To je pušteno od kočnost. Ne moj me bolam pušt. Se ti tamo rade. Ama rade, nije tvoja briga. Ajde, bolam. Sada. E, sad sam ja ovdje s tobom da ti malo razumiješ. Ide Gavro. Ajmo Gavro. Ide Gavro. Evo rade. Sada uvjer se, evo dečko nas snima, razumijem, pustio se ja uzde, skru, ne treba ništa, ovi su konji pametni radi. Svaka ti čast, ovo nisam vidio. Evo vidiš, sada ne treba ništa, htjeli smo ja i ti ovdje onaj, da možemo pričati, pino i snimati. Znaš šta je, evo sad mi je baš onaj krivo što ta nijedna izboste nije umjesto ovdje, mene da sjedne ovdje s tobom da... Pa, možda je rade, kako to sad krenulo je tako nakredno, možda je i bolje što nije, razumiješ? Što? Pa, kad neće, kada ovo treba voliti, vidiš da oni idu rade bez uzda, bez ičega, razumiješ? Ja, vidim. Evo. Znači, niko ništa ne govori, ja, ništa, oni, yes. Oni znaju, ej. Sad kad bi im rekao da se zaustave, bil se zaustavilo? Pa, vruće, ali ja mislim da bi. Ajde da probamo sada. Ajde da probam. Ej, Gavrani, ej, ja, ej, ja, ne diraj, ja, ej. Ej! Evo! Vruće mi, evo! Vruće, evo, fataju. Ej! Evo! Stani, radi, treba malo vremena. Evo, Gavrani, ej! Svaka ti čast. Evo! Oni su dresirani, ej. Ivane, dragi, onaj, oni su dresirani. Evo, vidiš, rade, vruće im je, pa neće, ali je. Inače, evo, vidiš da su stali bez uzde. Drži razumij. Mikrofon. A gledaj me sada. Drži sada, probam nešto. Evo! Evo! Ovdje na tvom mjestu. Ajde ti sad probaj. Sada ja vodim rade emisiju. Čekaj kako se popije gore bokse. A moraš malo rade smršaviti, razumiješ? Staneš na taj točak, na točak staneš mali pa popneš se gore. To. Aha. Drži uzde. Uzde drži. To. Liva, desna, znaš kako rade, ide. Liva, desna, znam, reci. E, rade sada onaj, zaustavi sti konje. Ja. E, sad vidiš. Ija, Gavrani. Gavrane, miran. Ija. Znaš šta je? Vruće i malo, pa ne slušaj baš kako treba. Ovo je, ljudi, neprocjenjivo. U redu, rade, ovo je bolje nego na brodu, ne na glisaru. Ma kakav brod, ovo. E, cvičko, ajmo lagano. Ajde, idi. Gavro, idemo. Ide. Ide, beba. Ajde. Evo, to su te neke stvari koje se ne mogu platiti. Ja kad ovo sebi upregnem sam, ja sam pretežno sam onaj... Mamilija uživam rade, pravo. Onda ja onaj, imam ja dole rade muziku, pa ja pustim sebi muziku. Ali znaš šta ti mogu priznat, ej. Dobro i goniš, prijatelj. Jave. Goniš i alal ti vera. Goniš i nema šta. Znaš šta sam još čuo? Da si napravio svoju pjesmu. Ma jesam napravio. Ajde dok uživamo ovako, možeš mi je pročitati. Ma pročitat ću ti pjesmu, samo da se sklonimo ovu promet. Polako, vidite ovi što vozite. Da ne napravimo, rade neki problem, razumiješ? Nećemo, kakav problem? Pa u prometu, eto, pa, onaj, nećemo, idemo. Pa nećemo, polako. Imaju tablice. Dole onaj, dole mi je ta knjiga. Evo rade ispod nogu. Ovdje. Dodaj mi knjigu. Ajde, dobro. Dodaj mi knjigu. Sad je onda fino. Samo da ja nađem nju radi. Ajde, daj ti pridržati mikrofon. Cvičku. Ljudi, ovo je Milina. Pa ja uživam pravo. Kako znači. Auto, kako je. Kakvi brodovi, kamioni, milioni. Ma mani, avioni, ovo vam je, ljudi, toga, uživanje. Mani, toga. Dobro. Bist. Slušaj sada, prijatelji. E. Slušajte sad pjesmu, čekaj da... Pošto ja... E, jesi našao? Jesam, pošto ja sam imao neki problema, onaj... Trebala mi motorka, trebala mi žena, trebao mi neki lim, stala prokišnjava, ovo, ono... I to je mene natjeralo da ja napišem pjesmu sam o sebi. Ajde. Ja sam napisao pjesmu za 10 minuta rade ovu. Čuj. Sada, ovu. Ajde, čuj. I nazvao sam je Nevolja. Pjesma se zove Nevolja, autor... Nevolja. Naš Ivan... Tako je, ja sam autor glavom i bradom i Gavran i Cvitko i oni su spomenuti u toj pjesmi. Ajde. I ovce i sve i kočija i tako dalje. Može. Može. Ajde. E moj Bože, odakle ti si? Kako za svog Ivana čuo nisi? Ivan ima konje i kočiju, pa je vozi zavezani očiju.
Limarija, mene traži šumarija. To ti ona priča, treba mi lim štala, ja, to znaš. Ja, aj dalje. Ivan ima ovce, ali ne mari za novce. Stigla je motorka, ali nije zorka. Moj gavrani, koliki si, još me udario nisi. Ivane, ispade da prosiš, a u stvari ti slabo se nosiš. Cvitko, šećer voli, a šećera nema, to ga boli. Oj, nevoljo, kolika si, zašto mene zaobišla nisi. E, moj brate, čupav ti si, ko da godinu dana brice vidio nisi. U Njemačku neću, nisam imao sreću. U Hrvatsku isto tako, moj život ide polako. To ti je to. Svaka i na čast. Kraju, i na kraju samo da se zapalim, znači, hvala Bogu i ljudima na njegovim čudima. Šta da kažem, pjesnička duša. Eto, to sam malo, onaj, malo me drma ovdje, pa nisam baš mogu. Pa ja. Eto, napravit ćemo muziku za tu pjesmu. Može, prijatelju, ja to želim da... Da vidim to... kad je ja, listo, da vidim, daj jer mi ovdje da je ja pročitam. Drždjevcu ugle. Čekaj da nađem, stanu. Česno bio, hajde. E, moj Bože, odakle ti si, kako za svog Ivaču nisi. Ivan ima konje i kočiju, pa je vozi zavezani očiju. Lim, Marija, mene traži šumarija. Ivan ima ovce, ali ne mari za novce. Ojha! Ide, gavro! I moj gavrane, koliki si, još me udario nisi. Drži ritam! Primi biba vagir, to je to. A moj Rade, legendo, evo vidiš ti. Evo vidiš sad kako staju, znaš kad se ja tu. Gledaj, ima i ručna, potegne ručnu. E sad možeš ti Rade sad. Zasiđemo. Onaj, pa ću ja okrenut, pa onda i možeš sjeti sad tu. Moj, ako Tito, ovako je se, nije se ni Tito ovako vozio. Ima na obe strane, možeš Rade, ovako, tamo, možeš odozvo. Ne okriči mi leđa, sjedi tamo, znaš, ja. Onaj, kad ovo snimanje Rade završimo, ja očekivam napojnicu od tebe. Napojnica mora biti. Ajmo se sada okrenut nazad, prevruće. I Gavran će dobiti napojnicu. Gavran će dobiti napojnicu. Pa to ti govori, ne moš tako, Vintaj, sačkaj nek traktor prođe od ozgo. Pa kakav traktor, ba mi ne fermamo. A ja? Pa idi, Gavro. Nema Rade ovo bugarska čaršija, razumiješ? Nema niko, ne drži, ali ljudi neće, ljudi to ne vole i tako, razumiješ? Pa vole ljudi, pa nisi ni skup, ja mislim, jel? Ma nisam, onaj... Pozdravljamo komšu našeg. Onaj... Ma nisam skup, baš sad. Ba ja, koliko od srca dadne. Ma koliko ljudi bace. Ba ja šta, eto, na večer ovi upale roštilj potroše 100 eura, može tebe biti ovdje ma. I hrana i konjima i... Ma ja sam skroman Rade, onaj, imam ja tu i troškove svoje, znaš, onaj, konji troše gripove i tako, troši pa se ta oprema ja. Posebno i tako. Posebno asfalt. Asfalt nosi tako te neke stvari, onaj. Ima, znači, treba to refundirat malo, leti ja ljudima kažem, bacite koliko hoće. Pa ja od srca baci, jeste. Nevezano. Imam ja, bolam tamo na jednom mjestu, jednu malu djecu, razumiješ? Ja. Ja i vozim džaba Rade, ali oni odu kod babe, uzmu 5 maraka i donesu meni pivu, bolam. Ja pa ja, pa svijera, eto, i to je fino. Djeca su, činim se, danas najpoštenija. Pa eto, onaj, to je tako. Dobar dan, kak ste? Onaj, i djeca nista iskvarena. Pa i on dođu kod mene, onaj, može li vožnja, ma može, reko, za vas je uvijek jedna tura, džaba, onaj, a kasnije, onaj... Pa recimo, Ivane, ovako, recimo, na večer sada, kad ljudi dolazili na godišnji, kako te mogu pronaći da ih provozaš? Pa onaj, ostavit ću ja tebi Rade, onaj, svoj broj telefona. Evo, imate broj dole ispod videa. Pa onda oni neko, onaj, lajkaju ovaj naš video,
i te neke stvari, ona, i mogu se meni javiti ko bude rade zainteresiran za vožnju. Tako. Eto sad znaš, i na WhatsApp, i na Viber, na sve. Ma naučila me djeca mala, bola, naučila me. Rekao ja, bio rade, rekao, po pitanju tehnike i tehnologije, onaj, prošla baba s kolačima, ali eto vidiš da ne bi to istina. Pa ja šta je, evo. Nije prošla baba s kolačima. Nije, evo. Ovo je najbolja tehnika. Je. Evo još jedno svim mladencima. Poziv, pa tako je, i znajmite sebi kočiju, šta će vama ne limuzine, jele? Ma ono, vam je ovo. Ovo je rade u živanci, a ovo je život. Yes. Ja ovdje, ovo meni produžava rade, život, ja se umorim tamo, onaj, nemam s kim ja rad, ima previše posla oko životinja i oko toga. Pa ja ovce, daj ja. Konje, daj. Ma ja, i onda sam sad radio sam onaj rolo bale, one ja. Male bale nisam imao s kim na tovar prijatelj. Ne možeš naći nikoga, džaba i pare. Pa ja ne može niko, neće ni da pomogne. Ni. Onaj. Vidim ovdje dobri kukuruzi. Ja. Ovdje u Rosiljama je... Pozdravljamo naše komšu. Ovdje u Rosiljama je se i posadilo dosta. Pa sad je ovdje onaj ljudi, ovi neki imaju krave i tako, evo vidiš, ima kukuruza i tako. Onaj. Evo pogledajte dole kukuruze kako su. Ima onaj, ima tu vrijedni ljudi isto tako, ja. Onaj koji radi. Kakav ti je komšiluk? Ma ništa, bolan, slušaj me. Ej. Stariji sve narod, jel? Ma pomrlo i to malo rade, ona je nešto što je ostalo, niko niskim, bolan, ništa, to samo reži jedna na drugu, razumijete. Kad bi ja tebi rade rekao da ja nema s kim pive popiti, ne vjerujem. Znaš šta je, dolaziš ja svaki dan da se mi vozamo, ja ćemo ti ovdje. Ona, mogu bi ja ovdje doseliti kod tebe. Pa mogu se preseliti, nije problem, onaj... Glavno, tu imaš tu zavisti, standardne one priče, podapinjanja neka, ma, tako, ja. Neki... Ono, takvi smo mi. Ma ja se volim onaj šaliti, smijati, yes. Družiti tako s ljudima. Evo sad ljudi, pogledajte stvari. Situaciju. Izaberite, da li bi voljeli biti ovdje gdje sam ja u ovoj koči ili za mene u ovome Mercedes. Tako je. Gdje bi voljeli biti? Evo, dat ćemo mu da prođe. Evo, pustit ćemo ga, on ima. Evo. Znači, ja bi ipak izabrao kočiju, ne bi Mercedesa. Pa ne bi ga ja ni pogledao, razumiješ? Ja inače vozio sam čitav život Mercedesa i tako dalje. Ja. Onaj, sad malo sam posustao rade, pa ne, ima nekako sam Škodu nabavio nešto. To, Škodu? Ovako. Ma ja Škodu, nije loša ovako za prvu ruku, razumiješ? Može, nek prođe ovaj gospodin. Evo i gospodina. Pozdravljamo. Prirodnu klimu imamo, ma sve. Evo. Aja, ljudi, ljepote. Pa ne, vidiš sada, ovdje ti ne može naškoditi ono šok, vruće, ladno, ja. sa 22 na plus 40 i tako yes, te neke yes, stvari, yes. Znaš. To su te neke stvari koje se ne mogu platiti. Baš ovo tako. Se ne može se platiti tako te neke stvari, onaj... Uglavnom, ja sam zadovoljan. Koliko misliš držat konje, Ivane? Pa mislim dok ne umrim. Ovi konje... Mene su zvali neki, onaj... Ljudi iz Amerike, kad sam ja snimao one prve dvije emisije, to kaže, zini koliko ćeš para za konje, nemaš ti, rekao, prijatelj, para za moje konje, to se ne prodaje. Koliko, recimo, vrijedi sad ova kočija? Pa ova kočija sad 1000 eura, razumiješ, to je, ona je skromna, a imaš ti od 5000 eura do 10000 eura kočija, razumiješ? Ja, pa ne treba ništa bolje, gledaj, ova je baš ono... I udobna i sjedište sve. Pa ova malo treba produžiti je, malo radite neke stvari, ima evo, tu krov, onaj, ima tako, krov, te ima neke sve. Stvari, ali treba malo produžiti taj krov, nije on, znaš, on je za djecu naštivan. Ja, jesi ti ugrađivao muziku unutra? Ja sam ugrađivao muziku i svjetla, ovo ostalo sam kupio ovako, onaj. Aha. Ja sam ti išao, bila rade tamo u Maglaj ovo, platio vučnu službu, dao za vučnu službu 300, je zaklalo me, bolan. Dok sam mi rade, još daj nam po pivu, daj će vape, daj. Onaj vozač nije smio onaj pit. Ja uzeo sebi 5 piva, da nestaje, rekao čovjek svako malo, razumijem, da odmah imam ja miru. Petak je meni rade dosta, razumijem. I onaj otišli tamo, to je strana, jaruga, našli ovu kočiju nekakvu je bašči, razumijem. Nas 5 je guralo, dok su mi... Drži, ne daj, ne tovari na vučnu službu, to je cirku živi bio. Krenuli od tamo i dovukli, eto, i nije mi je žao, onaj, danas rade, uživam, puno radim i tako, onaj, umoran sam malo, ali uživam, ovome, ovo volim, ovo me ispunjava i... Da, ja vidim po tebi da si ti sretan kad upregi, ja samo čim sam pogledao kako ti ljubiš konja. Pa eto, vidio si, ne trebam ti ništa, ovo je ljubav. Da. I oni znaju, evo vidiš sad rade još nešto da ti pokažem.
vidiš ovu kandžiju? Ja. Ona ovdje stoji samo da lijepo izgleda. Pa da je ukras. Da, da je da, ukras, da. Znači oni vidiš da nema ni jedne maslice na konju, pa, da se nema njega pa, udalje. Naravno, to je ljubav. Da, da. Želim da pozdravim ja Roka Palića iz Knina. Pozdravljam se Nadu iz Amerike. Pozdravljam Mladena Paju Dilbera iz Kiseljaka. Puno mu se zahvaljivam. I tako dalje. Pozdravljam ekipu Kaštela Split dole. To su moji veliki prijatelji. Bili su kod mene ovdje. Nagradili su me onaj. Pozdravljamo kanal Vrba Story. Da ja sad malo reklamiram. Ja reklamiram Vrba Story. Evo pogledajte sada. Evo radi. Zapratite naš kanal, lajkujte i vidimo se do sljedeće emisije. E, daj mi ovamo mikrofon, drži kuprenzaj, op. Toliko za danas od mene, Ivana iz sela Rosulja. Ćao. Živi i zdravi bili, vidimo se u narodnoj priči. Udarite lajk i pozdrav sa Vrba Storija. Ćao. Vidimo se, to je to.